Pa to ti kažem, čoveče, pa ja nekad sedim za bubnjem i čujem kamion kako prolazi, pa ti sad vidi. Znam, upišeš se. Ćao. Gdje si, drag? Ne vidi se ništa, da? Snimam sve tako da. Prvi. Naravno. Ko će rekao da probam? Ono mate. Face printing. Uvijek ima traje. Aha.
O, brate. Gde su kese? Ja ću ti pomognem. Gde je lepo? Šta uradimo, umočimo ovo? Da. Šta onda? Mažem posebi. Da, nabiješ, ja držim i skroz ovako da nema vazduha uopšte. Mislim, imat ćeš dovoljno. I dišem, a? Da. I onda Kad udahnem, onda mažem. kreneš, da li ćeš od nosa, od oka, ne znam, i prati. Kako ti hoćeš. Lagano, nemoj samo da malo prati. Čekaj da pripremim. Suoči se sa sobom. I ovo. Vidim neke svetla, brate. Evo sad. Cepaj. Cepaj dalje. Sam puno močio. Nisi, brate. Snimaj njega. To. Ovdje se suši. U stvari tu jaja, brate. A probaj, brate, naš kod jaja. Posljednji pokrov. Otisak u svoje lice. Nisi imali najgorski kese. Da. I nije isto. Oni su na crevce od lemba stavili, brate. Pa šta se tu vidi, ništa, brate? Glava. Vidi se brada čoveč. Vidi tvoje lice. Brate, čeo ne po ruci, jebote. Daći Jebi ga. ne po noktima. Dešava. Nije to manikir, brate. Jebi ga. Ovo si ti. Ovo duraš. Mazane kao masna farba. Malo lakše, ipak bolje. Da osjetiš lice i skelet. Hoćeš cigaru? Stavak. O, da, brate. Utrnuću se. Ovo je mnogo bolje. Masti. Gledaj što je? Šta? Pa ja ti kažem, bele su ovo rode. Kaži ime sponzora. Da, Roda mora. Vratit ću se.
Si uhvatila ovo? Vuci farbu, brate. Pa to je to. Žabice, brate. Super. Bistro iz meka. Gledaj šta je. Kako sad tako predravio? Ti si napravio strip u hiru. Ti si najbolji, brate. Sad. Dobre. Dobre. Sviruje, a? I'm in the dance. Mogu da skinem? Još? Sad se sprdam. Čekaj malo. Dobre. Aj, brate, skini ti, znači. Ali ovo onda nije samoubistvo. Šta si mi napisao, brate? Čekaj, vidim. Ima bre, sve to super.